Мишус пушку, мишку ушт кушку. Мишус пушку, мишу ниц хрушку. Раскиселиш, ali ti se opanti, taj znam. Мишус пушку, мишу ниц хрушку. Мишус хрушку, мишу ниц хрушку. Шкаф, шкаф, не. А дома шкаф, Како што? Шкаф, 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 шкаф. E, ajde, ajde, nećemo to. Ajde, nešto što razumijem. Škapška, poškap, poškap, je. Dobre, čekaj da pitam ono jedno pitanje. Ovo je, znači, jako... Evo, gajde. E, šta? Kilo vune ili kilo gvožđa? Nemoj sad. Da nije možda isto? Nije. Nije, kako nije? Zajavalo. Nije kilo i kilo isto. Ne, već ovaj što prodaje... Gvožđe zakida. Dobro je projavalo. Nije u dobro kanta. Ko bi še nije znao oko nas? Evako. Prolajalo i zalajalo. Slušaj. Onda idem spavati. Prolajalo i zalajalo. Prolajalo i dobro projavalo. A stani, projavalo. Prolajalo i zalajalo. Ajde ti rej. Ajde, ajde, ajde. Ajde rej. A kako jezgi? Ima stvarno problema. Prolajalo i zalajalo. Prolajalo i zalajalo. Prolajalo, jalalo i zalajalo. Ali to ja... Piredon. Pro... E, da. Prolajalo i zalajalo. Prolajalo. Linija. A šta je Firedon? Filadendron. Filadendron. To znam da kažem, filadendron. E, pazi, ja znih imamo tri, ali su za to pametne i... Šta hoćeš filadendron? Filadendron i otorinolaringolog. Adna ne! Otorinolaringolog. Otorinolaringologija. Otorinolaringologija. Otorinolaringologija.